Pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi klip. Konačno novi klip. Dakle, kao što vidite, malo radim kardio. Sad je oko 7:30. Baš sam ovih dana htio da napravim jedan klip koji bi glasio prestajem da snimam na neko vreme. Mesec, dva meseca. U poslednjem momentu sam odlučio da to ne radim. Iz više razloga. Hteo sam da napravim jednu malu pauzu od mesec do dva. Trenutno sad imam dosta posla, financijski sam oslabio, tako da moram da radim, čak i više nego inače, tako da jedva stižem da treniram. Trening nije onako kako želim, ishrana nije baš savršena, tako da hteo sam napraviti malu pauzu. Kao što moj kolega kaže, Amer, da bi strela letala daleko, mora se vrati nazad, znači da se nategne. Ili onaj drugi primer, ako na primjer igrate Super Mario, dođete do one rupe velike, morate stanete, se vratite nazad, da se zaletite kako bi prešli tu rupu. Tako da, ja sam isto mislio da imam neku prepreku. I kao što znate, imam podršku od svih vas i zato mi se javio moj drugar, ajde neću kažem njegovo ime, sa YouTube-a kolega. I rekao mi, brate, kao, čemu je problem, kao, zašto neću da snimaš više, kao, ajde kao javi mi, kao, daš. Taj drugar je mnogo dobar, uvek me je motivisao, pošto imamo tako sličnu finansijsku situaciju i obojica, imamo te neke trenutke kada nisam motivisani za snimanje. On je našao rešenje kako to pređe, hteo meni pomogne. Isto sam ja pre 3-4 dana otišao ovako na ovaj kardio, pošto sam počeo od skora da trčim ujutru. I to ne puno, možda 20 minuta. I poneo sam kameru. I onako, razbudio se, bilo mi super kardio, čovječe, nisam dugo radio kardio. Kao to što sam na masi, ne mora znači da ne sam da radio kardio. Naravno ću raditi, kontam sad svaki dan u budući da ga radim, bar po 20 minuta. Poneo sam kameru i snimio sebe i poslao njemu, znači, poruku, video poruku. Pošto baš ja ne volim to tekstualne poruke, Facebook, tako to, mislim. Koristim to, ali opet to mi je onako sve neprirodno. Najšolim kad se ljudi gledaju oči u oči. To je najiskrenije. I naravno, malo sam se otvorio i rekao sam šta mi je problem, ovo ono. Malo snimio kako trčim, ovo ono. Iz prdnje sam ubacio neku muziku, Rocky Balboa, ovo ono. Eye of the Tiger. I on je vidio tu poruku, kaže, brate, ja sam jutro što odradio kardio isto, vežbao sam. Brate, kad sam vidio tvoju poruku, kako si mi poslao, brate, kao ja sam motivisao i opet sam otišao na kardio. Kao. Jesi ti svestan uopšte koliko daješ motivacije ljudima i da praviš veliku grešku ako prestaneš da snimaš. Ja sam se odmah razbudio, pogledao sam svoj snimak ponovo i vidio sam ono, i otim kao, pa super je, baš kad se opustim uvijek mi izađe najbolji snimak. Tako da, to je prvi razlog zašto sam odlučio da nastavim da snimam i to baš ovakav video. Ovo je vlog, znači video u kome samo pričam i to će biti vjerojatno u narednom periodu. Svako jutro dok radim kardio, u nadi da ću neko motivisati vas. A drugi deo razloga je to što nisam ulazio od nove godine na moju Facebook stranicu. To je bilo dosta poruka, stvarno dosta poruka. I pročitao sam sve poruke i onako baš sam se raznežio. Dobio sam jedno 15 do 20 poruka koje su bile baš onako motivacija velika. Par momaka rekao kao, svaka čast, ale kao, zbog tebe sam počeo treniram.
nisam pre trenirao, sad sam počeo trenirati. Promenio sam način života, motivišaš me, pa me neki zovu motivacijo, kao odličan klip, kad će novi klip, ovo ono, kad će ovo, kad će ono. I onda gledam, zašto uopšte prestajem da snijem? Šta me sprečava u tome? Ništa. To što nemam para, na primjer, taj neki period, to me uopšte sprečava da upalim kameru i da kažem nešto. Mislim, ne mora uvijek da bude klip iz teretane. Može i ovako pričam, mislim, pričam ono najbitnije u glavi, jednostavno se tako motivišemo i to je ono što želim da prenesem na vas. Jer za Novu godinu bio sam kući se slavim Novu godinu, rekao sam prošle godine nije bila baš dobra, nisam htio da slavim, jako sam imao neke pozive sa drugarima da odem. Bio sam kući s Kevom i onako, bilo mi skoro super, opustio sam se i rekao sam kakav ću da uđem u Novu godinu. Morao sam neke promjene da napravim, da budem bolji u sljedećoj godini i radim na tome i super mi je. Pored toga što sam bacio kardio, dosta i ranije ležem i ranije ustajem. I ono što najbitnije što bi savjetovao vama, koji ste, da kažem, mlađi i tek ulazite u život, da prestajete da gledate napolje, znači da zaboravite na sebe i da gledate ljude oko sebe, da gledate ko oni današnji klinici, ko ima koliki biceps, koji auto ko vozi, kakve patike ima, koji mobilni ima. To je stvarno nebitno u životu i tako nećete uopšte napredovati. Čak i suprotno. Ono što vam savjetujem da zatvorite oči i da gledate u sebe, da sebe poznate. Jer kad sebe poznate i kad vidite šta vi u stvari volite u životu, šta ne volite, šta vam prija, šta vam ne prija, bit će dosta lakše u daljem periodu. Jednostavno, svi su mi drugačiji i morate upoznati samog sebe. Gledanjem drugih ništa nećete uraditi. Tako da upoznajte sebe i moći ćete dosta toga da učinite. Naravno, zaboravite neke nebitne ljude i ljudi koji vas vole, vi volite njih. Tako da, jednostavno, ako imate devojku, pokažite da je volite, ona će sigurno vama. I bit će dosta bolja, dosta bolji odnos među vas. Ako imate mamu, ako imate brata, oca, znači, priđite im nekad i zagrlite i tako to. To je dosta bitno, ljudi su dosta stegnuti i sjećam se kad sam imao devojku preko Face-a, da je bilo kao poljupci i naš. Imao sam osjećaj da me voli preko Face-a, preko onih poruka, preko slova, to se pokaže. Ne. Mogu samo isti status da napišem na Facebooku, ali bolje ovako kad gledam u kameru i kad tu iskreno radim. Dakle, zajebite telefone i ne možete da se vidite s nekim preko telefona, to je sve fake, to je sve površinski, tako da ništa, uživajte u životu i planiram da pravim ovakve klipove, znači vlogove, malo pričamo, tako to, bit će meni lakše, a i vama, nadam se, tako da ostavite svoj komentar, ja idem da trčim, našao sam odlično mesto, u Petrovaradinu, tvrđava. Dakle, ovdje je baš sjajno, mirno je i dobro je za trčanje. Ima tu neka i šumica sa stazom. Tako da dolaziću ovdje svako jutro. Ako imate neka pitanja, ja mogu da zapišem pitanje pa da odgovaram. I ono što bi najavio tamo za jedno mjesec, dva, kad sam i planirao se vratim, da ću praviti neke ozbiljnije klipove. Sad želim da radim, pošto komp mi je slab, znači jako slab, internet mi je jako slab. I volio bi kameru neku da kupim, novu. Tako da sad tražim neki bolji posao. Pa vidjet ćemo. Ništa, to je to. Odradite danas sve što imate i budite vredni. Ćao!